Fakultet za pozorišnog gledaoca je satira, a radnja se odvija u budućnosti kada vlast zbog neprimerenog ponašanja publike na predstavama zabranjuje njihovo izvođenje. Jedan od glumaca uz podršku resornog ministarstva odlučuje da osnuje fakultet na kom će edukovati pozorišnu publiku. Pridružuju mu se još dva glumca, svako sa svojim viđenjem dasaka koje život znače i publike, što prema rečima reditelja predstave Andraša Urbana dovodi do niza zanimljivih i komičnih situacija. Da ipak pozorište Kostolanji ne podleže pritisku vremena kada treba da pozorišta budu komercijalna i da se bave niskim humorom samo zato da bi publika ulazio u pozorište, nije reč o tome. Ali možemo govoriti da pripremamo jedan snažan pozorišni događaj o suprotstavljanju pozorišnih svetova sa izvrsnom glumačkom igrom i sa bavljenjem na neki način sa publikom i sa svojom publikom. Znači, mislim da ćemo imati predstavu koja će u najboljem smislu reči ispuniti ono zbog čega čovjek rado odlazi u pozorište. Prema rečima glumca Borisa Kučova, publika će imati priliku da se zabavi na predstavi, ali i da se zamisli nad nekim ozbiljnim temama. U komadu se kaže, ima jedna rečenica, nismo se dovoljno bavili sa publikom, zato je zatvorilo pozorište. Mi ćemo sve da pokušamo da se sad bavimo sa publikom i to je i za nas jedan veliki izazov. Veliki izazov sa kojim se suočavaju pozorišta danas jeste nedostatak publike. Glumac Gabor Mesaroš se nada da će predstava dati doprinos rešavanju ovog problema. Ja mislim da ova predstava nudi neko rešenje sa strane našeg strana i sa strane publike, da to nekako rešimo zajedno ovaj problem, ako možemo tako zvati ovu činjenicu. Glumac Atila Meš je putujući po svetu imao priliku da vidi različite predstave u brojnim pozorištima i njegov utisak je, kako tamo, tako i ovde, da za publiku pozorište više nije doživljaj kakav je nekad bio. Zašto ljudi nemaju potrebu da budu među drugim ljudima i da dožive nešto kao što je pozorište, jer to je nešto specifično. To nije sedeti ispred televizije i naravno otići do frižidera i vratiti se, to je nešto što radimo zajedno i to je veoma važno za našu dušu. I ja eto mislim da ova predstava ima tu šansu da prvo da priča o tom problemu, što je veoma važno, i ja se uvek radujem kad dođem na predstave pozorišta Kostolanji, jer one se bave veoma važnim porukama. Ovo je opet jedna važna poruka. Priliku da prvi čuju tu poruku imaće svi koji dođu na otvorenu probu, koja će se održati u petak 21. decembra u 19:30, nakon koje će moći i da razgovaraju i podele svoje utiske sa ekipom. Premijera je zakazana za 19. januar.